Na Institutu za majku i dete u Beogradu izvedena je transplantacija kostne srži kod devojčice obolele od akutne leukemije. Još jedna transplantacija istog tipa biće urađena i sutra. A da bi intervencije bile uspešno izvedene, našim stručnicima u pomoć je stigao dr. Marino Andolina iz Italije, koji još od 1993. godine obučava naše lekare kako u Italiji, tako i u Beogradu. Za dve desetogodišnje devojčice obolele od akutne leukemije, transplantacija kostne srži je jedini spas. Pošto nemaju brata ili sestru, čija bi kostna srž najviše odgovarala njihovoj, davaoci su roditelji. U tom slučaju, nažalost, podudarnost je samo delimična. Devojčica ima 10 godina. Od maja 2007. godine smo otkrili akutno mieloidnu leukemiju. Tata će i biti donator. Moram da samo da imam nadu da će moje dete normalno da to prevaziće. U proteklih 15 godina transplantacija kostne srži urađena je kod 62 bolesnika na Institutu za majku i dete uzrasta od 4 meseca do 18 godina. Naši lekari uspešno su izvodili intervencije u slučaju potpune podudarnosti davaoca i primaoca. Međutim, kada je podudarnost delimična, moguće su ozbiljne komplikacije. Kada je davalac delimično podudaran, neophodna je dodatna obrada izdvojene kostne srži da bi prevenirali pojavu ozbiljnih komplikacija koje se javljaju u posttransplantacionom periodu. Da se to ne bi dogodilo, profesor Andolina je došao da naše lekare obuči tehnici obrade kostne srži i pomogne u izvođenju transplantacije. Ovo je i dragocena finansijska pomoć jer su ovakve intervencije u zapadnim zemljama izuzetno skupe. Ove intervencije mogu da koštaju do 300.000 evra pa i više. Bilo je slučajeva da su se one obavljale u engleskim bolnicama i onda je Republički zavod i plaćao punu cenu ovih intervencija, imamo čak i fakturu od pola miliona eura. Za identičan zahvat u našoj zemlji Republički zavod za zdravstveno osiguranje isplaćuje bolnici svega 350.000 dinara za pokrivanje troškova lekova i sanitetskog materijala. A Svetlana Vukajlović je istakla da je naš veliki problem nedostatak dobrovoljnih davalaca. Doniranje kostne srži je human čin koji za davaoca ne predstavlja nikakvu opasnost. Za zdravog čoveka to nije velik napor, a za obolelog znači novi život. Za Vesti B92, Aleksandra Gazivoda.